Jao, komšije, što su vam dobre jabuke danas na pijaci? Slušaj, Snajke, nema da me zadržavaš. Hoš da kupiš ili neš? Imaš po 40, imaš po 30. Dobro, dobro. Koje su vam od 40? Ove koje ti izabereš, te su po 40, a one koje neš, te su po 30.